Odavno želim ovu ulicu da vam pokažem. Ova čuvena Jatagan Mala. Svaki grad izgleda ima ovakvu ulicu. Neke od kuće su krpljene, pokušali ljudi da nešto rade. Evo. I tu žive neki skromni, pošteni ljudi. I žive. Evo, pogledajte. Evo, pogledajte ovu klasiku. Ovde nema nikoga. Ovde je stanova Maki. Znate Makija? Čiko, daj mi dinar, neću pet. Ovo je isto neka kuća. Da li napuštena ili ne. Jatagan Mala. Pogledajte ovo. I tu se bude neki skromni pošteni ljudi. Ili su se budili. Ovde je već niko nešto drugo. Ovo su generacije posle uređivali. Evo i ovo. Evo, to isto još jedna skromna mala kućica. Mala kućica, pravo nas. Ovde su ljudi došli do malo novca i malo sredili to. Tišina. Evo i to. Ovo se neko sigurno doseli. Pogledajte ovo. Vinova loza. I ovaj čovjek hteo nešto da radi. To je ovaj novi vek. Ovo je onaj stari. Sudar vekova. Jatagan Mala. Evo, pogledajte ovo. Ovde se ne dime. I drva su naravno obezveđene. Još jedna kuća bez svetiljki, još jedna. Ovo je zanatlijska ulica, ali je zove Jatagan Mala. Ovo je nešto drugo, evo je. To je ta zanatlijska ulica. Ili Jatagan Mala.